Svake godine, kada nastupi jesen, zelena pijaca u Staroj Pazovi postaje pravi raj za ljubitelje zimnice. Ovaj period donosi bogatstvo boja, mirisa i ukusa, ali prema oceni kupaca cene nikada nisu bile više, pa ipak pune su kese svakog prolaznika. Pa spremila sam ljutenicu, spremila sam kisele krastavčiće, cveklu, sad ću šarenu salatu malo da napravim, pinđur sam napravila i tako. Ja sam više za tu varijantu da napravim sama u kući nego da kupim zimnicu. Tako volim, tako sam naučila. Komšinica je moja prva liga, tako da od nje uvek kvalitetne stvari uzimam. Jel pravite zimnicu? Da, obavezno. Pa sve pravite? Sve po redu. Papriku, crvenu, paradajz papriku, turšiju. A šta ste sad kupili sve? Ne znam, veruj mi. Punu torbu. Punu torbu, kao što vidiš. Eto. I kakve su vam cene, s obzirom da ste napunili torbu, koliko vam je trebalo novca, ako nije tajna? Pa ja mislim da sam jedno 5.000 potrošila. Nekolicina lokalnih proizvođača, sada najtraženijih vrsta povrća, se žali na prodaju. Međutim, ističu da je godina bila izuzetno sušna i loša, te su i cene, nažalost, iznad prosečnih. Ovo je ekstremna godina, kažem, 40 godina radim. Ovo nije bilo ovako. Da 3 mjeseca malte ne nema kvapi kišu, to je. Dosta sam toga morao ponovo da sejem, recimo salatu. Ja sam ovu salatu imao pre 3 mjeseca, sva se osušila. Kupus, to je borba bila, dosejavali smo, pa nije nikla. Pa ovo je izuzetno da je opšte opstalo nešto. Krastavčići su vaša proizvodnja? Moja proizvodnja u plasteniku je. Za zatvoreni prostor, znači kako Bogom dato, prirodno, voda i ništa više. Đubrivo, normalno stajsko stavljamo i vidite kako su lepi, sveži, dan za dan beremo, uvijek friško. Kornišoni 250, krastava 150, boranija 300 i ova paprika 80. Sve vaša proizvodnja? Da, sve naše. Šta najbolje ide? Pa sad za turšiju, krastavci, paprike. Nikako ne ide. A zašto? Ne znam, hladno je, šta li je, ne znam. Kako? Aj, vašar. Evo kaže žena, nemaju ljudi pare. I nemaju ljudi pare, da. Kad bude para, iće bolje. Tu u nedelju. Ova druga klasa 120, prva 150, a prve malo ima, puno duvana ima u golubincima, pa je viroza uhvatila i papriku i ovo vreme i tako da ništa veliko ove godine. Znači, niste baš zadovoljni? Nismo, završavamo ovom godinom, nećemo više. Kako se približava zima, svaka tegla povrća je dragocena. Ipak treba prilagoditi kupovinu mogućnostima kako bi se uštedelo, a istovremeno i uživalo u ukusnoj zimnici tokom hladnih meseci.